Zdravo svima, dobrodošli u SM kuhinju i u moj novi video. Danas ćemo praviti kroketi od krompira. Na jedan brz, jednostavan i ukusan način. Za to nam je potrebno krompir, mleko, kačkavalj, 2 jaja, malo putera ili margarina šta god imate u kući, malo brašna, soli, bibera i posle su nam potrebne i prezle za prženje. Tako da prvo što radimo, kuvamo krompir. Krompir nam se skuvao, ja sam ga oljuštila i prvo što ćemo uraditi izgnječiti ga. Zatim ćemo dodati 1 kašiku putera, malo toplog mleka, to je dovoljno, znači nekih 50 ml. Zatim ćemo dodati malo bibera, malo soli, to ćemo izmešati. Sada ćemo dodati 2 kašičke brašna pune, 1 žumance i to lepo izmešati. Sada kada smo smesu izmešali, stavit ću ovako 1 kašiku, malo vode, rastanit ću, stavit ću unutra kačkavalj. Sada ćemo ovako svuda pokupiti da zatvorimo kačkavalj. I ovako jednostavno oblikovati. Odmah ćemo staviti u brašno. U jaja. Ako vam se oblik malo pokvari, možete ga naravno popraviti. I zatim ćemo odmah staviti u prezle. I tako ćemo sada praviti svako naredno. Sada kad smo krokete ovako pripremili, zagrejat ćemo ulje i pržit ćemo ih. Ulje nam se zagrejalo, sada ćemo pržiti. Naši kroketi su gotovi, jako su lepi, ukusni, vrući, hrskavi. Puni su kačkavaljem unutra, tako da napravite i probajte.